Ajde, sklanjaj se. Prekido! Jo, Bože, dragi, ti si bolestan, ljubavi. Šta da me diraš, samo nemoj da me diraš. Možda je prelazno. Šta ti je, da li ti je to neka alergija na nešto, Bože? Ja se pretvaram u geparda. Užas. Šta si jeo juče? Ne znam šta sam jeo, kačamak. Ha? Pa i ja sam jela kačamak. Pa sam popio pivo. Pa pili smo zajedno pivo, čoveče, pijemo stalno isto pivo koji ti je đavo. Bože, ne znam, ajde. Šta... Ajde, seti se šta je bilo juče, šta si neobično uradio juče. Onda sam došao u toalet. I šta se radi u toalet? Pišo, Anđelka, šta se radi u pišo? Pa dobro, ne može ti bude od pišanja to, Bože, sačuvaj. Možda može. Možda nisam dovoljno pišo. Šta si radio u toaletu? Ja ostavio sam onu tvoju kremu, bre, za... Pojao si moju kremu, pa da li si ti lud koji jede kreme, ludaku ludi? Nisam pojao kremu, nego sam je stavio na facu, bre. Koju si kremu stavio na facu? Ono žuto, ono, šta je ono, žuto nešto. Žuto, žuto? Da. Pa to ti je za samopotamnjivanje krema, 100 puta ti pričam da ne radiš te stvari pre nego što me pitaš. Pipka, šta čapka, šta si teo da radi? Pa što ne napiše što njoj samo potamnjivanje ili nešto pa tako? Pa piše, ludak. Pa napiše na ćirilici da razumem, bre. I šta sad, kako ću sad idem na sastanak? Pa neću ti ne stigneš na sastanak. Što? Pa zato što čim izađeš na ulicu, uhvatit će te šinter. Ali ne brini, to će ozela te pogleda. I gepard. Ej, Štrumfeta, koji film gledamo večeras? Kakav film? Dogovorili smo se idemo u restoran. Bioskop, Anđelka. Ne zanimaš, mi idemo u restoran. Bioskop. No, priđi do sutra, restoran. Bioskop. Restoran i prekini da me nerviraš. Gasi tu vodu, ti moja moja stikla, sam dođer se smrtem ovde. Bioskop. Restoran. Bioskop. Ne zanimaš me restoran. Bioskop! E, nećemo, nego ćemo u restoran. Aaaa, dobro, bioskop! Tako je. E, nemoj da mi se na... Idemo. Aaaa, dobro, bioskop, dobro. Nemoj da mi se napadaš na štikle, se čula? Eko, ne zanima me, neću. Aaaa, dobro, ovo platike meni odatle. Zlotvor jedan odvrtni. Sram te bilo, Ćurko. Ja, molim te, ne viči, molim te, ne viči. Mislim da sam malo dotakao i korteks. Šta radiš to? Šta radiš to? Zašto čačkaš uši štapićima za uši? Ne, u štapićima za noge. A koliko sam ti puta reka da to ne radiš? Koliko miliona puta sam ti reka da tako možda propiješ bubnu oknu, bre? Anđelka, bre, ceo život čačkam uši štapićima. Pa hoćeš da ostaneš glup, šta hoćeš? Pa do sad bi ostao glup, verovatno. A šta, a misliš da sam ja luda, da ja pričam gluposti? Jel to hoćeš da kažeš da sam ja i milioni ljudi koji pišu za eminentne časopise, da smo mi svi blesavi što to pričamo? Što vičeš, bre, prestani. E, te boli bubna opna možda? Boli me! Pa šta sam ti rekla? I ne viči me mene! Jesi ti dobila? Samo što nisam! Bravo, Anđo, legendo. Možda se li... Jaj, Bože moj! Šta radiš to? Pa ništa, ću malo da ovo... Ne, da mi gata što pa sve sam ovo čistila! O, dobro, nije, sad ćeš, slušaj, znaš ti kako smo mi njih otresli? Ja to tebi ne mogu da objasnim. Smiri se, prekinda me, mataraš ti me, vidiš šta si mi uradio, čisto kupatila! A šta je, bre, pa 3-2 sam i dobio. Slušaj ovo, ja dođem, znaš kakav sam gotao? 3 sata sam čistila ovo kupatilo! Pa dobro, dao sam 3 kola, bre, šta ti, pa znaš ti? Vidi, u poslednjem sekundu, pošto je bilo 2-2... Prekine da pričaš, ako neću da ti bude poslednji. Ali ma dao sam gol u poslednjoj sekundi, znaš ti koliko mi je bilo lepo, ozbiljno. Ajde, evo ti ovo očisti, ajde, mrzeš. Što? Molim. Pa da očistiš ovo? Molim! Anđelka, ajde, bre, moj da zajebaš, bre. Očisti ovo, bre, bre, moj da zajebaš. Ja dao 3 gola, sad treba da čistim. Ajde, sad ćemo. Ale, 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 ale. Daj mi sam na kiselinu. Sad ću oči da ti spalim! Anđelka! Molim! Dođi vam! Jo, Bože, šta je bilo sada? Dođi, dođi. Šta je ovo? Šta? Šta je ovo? Pa jesi slep, Bože, čokolada. Dođi vam, nije čokolada, omota čokolada. Dobro, pa ne razumem. Ovako, zašto ja nalazim omote od čokolada po drevnoj sobi, spavaćoj sobi, hodniku, toaletu i tako dalje? A zaboravila sam, verovatno. Šta si pročitala opet?
Andrija, čokolada je zdrava, Bože, šta ti šta mi spije? Da me ne foliraš. Šta si pročitala? Ja sam osoba koja piše kolumne, da moram da budem obaveštena da znam... Šta si pročitala, pa glođeš čokoladice po celom stanu, nalazim ovo ko veverica se. Pročitala sam da čokolada stimuliš iste moždane ćelije koje stimuliš i organza. I gde je čokolada? Ne mogu ti kažem. Gde su čokolade, znači joj jeda se stimuliš? Ne može, čokolade su moje. Anjerka, ne dam ti čokolade, čokolade su moje. Kriješ slatke čokolade? Meni one trebaju. Daj mi. Meni one trebaju, ne dam. Trebaju i meni. E pa ne. Daj, kada ću te. Daj mi čokolade. Ne mogu ti dam čokolade. Anjerka, daj mi čokolade. Gde se sakrati? Jel u fioci? Ne, ne. Jel opet u fioci? Ispod krevete? Nije. Ispod krevete? Nije, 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 ne, ne, nije. Ne, ne. Čekaj, čekaj, čekaj. Nije. Reži, gre. Ne. Ne. Ja moram stvarno da idem na zatezanje lica, da je... Ma daj, ljubavi, prelepa si, bre. Kako zatezanje lica? To je odvratno. Ozbiljno sam, ozbiljno sam. Viš, tačno ovako mi fali, jer sve je to krenulo nizbrdo, južno. Ma ne, zezaj, ja sam protiv toga, majka. Jel da ja podsjećam na nekoga? Jel ti vidiš koliko ja počinjem da ličim na svoju pokojnu majku? Ti hoćeš da se budiš pored moje majke svaki dan, do kraja života? Isti normalna, bre. Ja te potpuno podržavam. Ko sam ja da rušim tvoje snove? Tako je, hvala ti. I promeni boju kose. Ljubavi! Da! Ej, dođi! Šta je? Sve sam smislila. Šta? Jel znaš, e, ovako treba da nam izgleda novo kupatilo. Koje bre novo kupatilo? Pa ovo samo da ga renoviramo, vidiš. Ovo je već novo kupatilo? Nije, ovo. Ovo ti je demodeo više sramota da neko uđe ovako kupatilo. Znači treba da stavimo, vidiš, ovu boju, vidiš kako bi to lepo otvorilo. I ove drvene obloge za kadu, vidiš što je sad nova fora. Ne, dolazi u obzir. Zašto? Zato što neću da renoviram novo renovirano kupatilo. Pa nije, pa kako novo renovirano? Znaš što ovo ima minimum, ne znam, 6 mjeseci? Anđelka bre! Neću da renoviram nešto što je već renovirano, da li si ti ženo bre normalno? Ljubina, zašto sam? Zato što ćeš opet za 6 mjeseci da ga renoviraš. Zato što ćeš šteti drugu slavinu za 6 mjeseci jer će ti ova biti demo de, pa ćeš na njega da natakariš bukvu, zato što ćeš umjesto kade hteti tuš kabinu, a onda ćeš posle 6 mjeseci umjesto tuš kabine hteti novu kadu, onda ćeš zameniti WC šolju, pa ćeš mu kenjati na drvenoj WC šolji, onda neće šteti bide, nego će da bude bu bu di du, ili mi de, ili su de, ili ne znam nija šta, i zato što viš to ne mogu da trpim, brate mili. Uostalom, neću bre, ovdje da mi bude malter prašina više, dosta mi je bre, dovde više, nemam ni para bre više da trošim na to, ne mogu više radim bre, ne mogu ništa, veruj mi. Hajde dođi, daću ti pare za shopping, molim te, i zaboravio. Dođi, shopping, shopping, dođi. Predivno, stvarno, tako ste lepo renovirali, preslatko ste sredili. Hvala, hvala. A dobro, baš smo pričali, baš smo Andreja pričali kako vi inače imate stila. Pa dobro, ajde, pređemo na temu. Mi smo došli sa jednom ponudom, u stvari nije ponuda, nego ideja. Što bi nama zaista predstavljalo veliko zadovoljstvo. Pa zato što ste nam super, stvarno, i tako smo se nešto izbližili. Jeste, nekako baš imam utisak da vas poznajemo i vi nas i mi vas u dušu, ono što se kaže. Iskreno, ovo je jedna od retkih stvari gde smo se složili na zlo. Tako je, ali iz keca potpuno. I meni bi bila čast i zadovoljstvo. Meni takođe, da jednog dana... Eto, vi budete, ajde ti kar. Kuma našeg deteta. Mislim, kad budemo dobili. Kad budemo, naravno, kad bude ovo sve porodilo. Zanimljivo, zanimljivo. Kad ste primetili prve simptome? Anđelka, kad se vama to javilo? Ja stvarno ne znam šta da radim sa onim. A što? Sa čim? Zato što, iskreno, najradije bi ga se otarasila, a ne mogu. Koga da se otarasiš? Razumem, razumem. To možda bude problem. Pa, mislim, problem je u tome što, okej, ja sad njega lako stavljam. Ne stavljaš ga ti, pa da. Ali, kad ga stavim, ja imam utisak kao da ništa nisam stavila. Wow, ajde prestaneš, Anđelka, mislim... A pritom, pred spavanje, toliko me mrzi da ga skidam. Važi. Te tvoje insinuacije, to više, stvarno ne mogu da trpim. Možda mi da ti kažem, majke,
Ozbiljno. Kao ja ga ne osjećam, ovo je ono, šta bre ne osjećaš bre? Šta više, ajde prestani više bre da se šalješ na tu foru, dosadila se vrata im Bogu i narod, eto. Izvini, o čemu pričaš? O, pričam o tome, branim se od tvojih prozivki, eto šta pričam. Pa mislim, ja stvarno ne znam od čega se ti braniš, ali ja sam ovde pričala o starom Karminu. A o čemu ti pričaš? O... Kreonu. Jednom... što si ostavio. Pa da skineš. Anđelka, logično je da kad vas neko jednom povredi, počnete da sumnjate u njega, da ga se plašite. Sve je to normalno. Znam to i sama. Mislim, ne kaže se za džabe koga zmija ujede i pitona se plaši. Tako? Ne kaže se tako, nego koga zmija ujede i guštera se boji. Eto, a nije piton. O čemu pričaš, molim te, i pitona se plaši, tako se kaže. Nije tačno, Anđelka, pitone ne ujeda, piton davi. Pa ti daviš, ljubavi, daviš. Ti daviš, Andrija, stvarno daviš, a da ne znaš. Znači, molim te, ako hoćeš da se praviš pametan ovde pred ženom i da se blamiraš, onda se makar eduk, malo pročitaj. Ja se blamiram. Pa blamiraš se, brate, mili, blamiraš. Anđelka, ako ne znaš gde si, onda se nisi ni izgubila, mislim, to ti je ta logika. Šta ti znaš? Pa ne, aj kaži jednu poslovicu, molim te, koju znaš. Mišu s puškom, mišu s puškom. To nije poslovica. Kako nije? Nije. Aj mišu s puškom, misliš puškom. Pa to simbolizuje put i život jednog miša koji stalno ide negde i vraća se, ide i vraća se, ide i vraća se. Šajem! Ko drugo me jamu kopa, prvo mi je već iskopao. Mislim, i to simbolizuje da ovaj kopa jamu. Ali to nije ko. Pričaš o tome ko. Ko drugo me jamu kopa, ko je iskopao, ko se probudio, ko je mu upao, kako već ide, mi nije važno. Mislim, ko nešto patki, maže rep, mast, ne znam kako već ide, ali to je sve ko, a ja kažem koga zmija ujede? Koga? Molim vas, pomozite. Iz iste porodice, mislim, koga zmija ujede i pitona se, mislim, to je strašno, molim. Andrija, ja moram da priznam da se slažem sa Anđelkom. O čemu bre? Evo, čekaj, evo, razmislite malo. Ako nekoga iz mica ujede, logično je da se posle toga plaši i piton. Pitona, pa naravno, dobro, ljudi, logika, zdravlja. Ama ja se plašim, bre, i medveda se plašim, i leoparda se plašim. A nije to isto. I da vidim lava, uplašio bi se. Mislim, kako ti kaže, kakva je to logika? Pa to možeš onda svašta tako da priča. Koga Kamila pljune i nilski konj ga zapiša. Mislim, možemo i tako da priča. Mislim, gde smo mi, bre, ljudi, otišli? Pa ovo je stvarno strašno. Ne znamo čemu priča. Kakve to veze ima sa ovim ko se opeče o mleku i jogurt duva? Ili možemo da kažemo koga zmija ujede i duva u pitona? Šta ti gledaš? Šta ti gledaš, majke? U ostalom, kada je tebe zmija ujela? To mi nisi nikad pričao. I u koji si ti piton duvala? Mislim, hoću da mi se objasni ovdje. I, jeste uzbuđeni? Pa jes. Ja sam, ali ipak nekako sam i zabrinuta. Što? Stvarno, što? Pa, znate kako kažu, mislim, sve što je lepo kratko traje i ja se prosto plašim. Ma nemoj se plašiš, Anđelo, bre, naše će da traje do kraja života, ne brine. To sad, ljubavi, to sad kažeš, ali mislim, šta ako mi opet počnemo se svađamo, šta ako počnem? Ma nećemo, nemoj da brineš. Ma dobro, znam, nećemo, ljubavi, nećemo, slažem se, ali šta ako počnemo? A nećemo, srce moje, ne. Dobro, kako možda znaš da nećemo, šta ako počnemo? A mrde, nećemo i dobro. Ako niko nema više šta da podeli, šta kažete da danas malo ranije završimo, hm? Da. Andrija? Šta je bilo? Ja ne mogu da preživim što naša reprezentacija nije otišla na svetsko prvenstvo. Znaš ti šta smo mi promašivali, onda smo izgubili tamo, onda onaj dron bio, pa onda ovo, pa ono, i mi nismo otišli, onda su se tukli, onda ova dvojica, trojica nisu voleli onog četvrtog, onaj peti pljuno šestog, trener nam bio bez veze, ovaj nije hteo, onaj bivše goter, ali on ne voli ovog matorog, matori ne voli mlađeg i onda sve otišlo, dođe, vola. A mi ne možemo gledamo reprezentaciju, sad je došao novi trener, sad smo dobili kipar, ali da li ćemo mi da dobijemo dalje i sledeće godine da odemo, ja ne znam. I mislim, stvarno, bre, sam isfrustriran. Dakle, da završimo za danas. Ma da, da, da. A što, bre? Prijet. Pa čekajte, ljudi! Pa bre, kad dođemo do najvažnijih problema, uvijek se ode! U ovoj državi svi odu! Kad se bavimo nekim velikim, stvarnim problemima običnog malog čoveka koji bi na televizoru gledao kako jedan mlad futbaler tipa Tadić ili bilo ko, daj ko!
ću morati da gledam tamo nekakve Engleske, Španije, Brazila, do duše, Brazil dobar. Nemci će budu dobri sigurno, Argentinci. Jednostavno, stvarno mislim da preteruje sa tehnikom, preteruješ. Okej, ja sam to mogla da trpim ovih 9 godina, da tolerišim, nema problema, a sad stvarno, mislim, neću čoveče da živim s nekim kome je samo važno najnovije high-tech dostignuće sa raundi, trt-mrt, laptopovi i ostalo. Bože, bla, bla, bla. 9 godina smo u vezi, a zvocaš rekao da smo 100 godina u braku. Pa ako misliš da ostanemo u vezi, da živimo zajedno, izvodi prvo raskrsti i raskini svojim mobilnim telefonom, laptopom i TV-om. Na mobilnom telefonu sam samo kad me neko zove vezano za posao, na TV-u pogledam utakmicu i na laptopu sam kad treba da pošaljem neki mail, isto vezano za posao. Pa eto, znači ti samo nešto radiš i uglavnom je vezano za sport. Uostalom, šta vi mislite? Evo, recite slobodno, niste neutralni. Ko je u pravu? Evo, baš me zanima. Ajde, ko je u pravu, baš i mene. Strašno me zanima ko je u pravu. Aha, možete samo posljednje da mi ponovite nešto sam gledala na mobilnom? Ja ne znam kako mi opisati, ja sam toliko srećna u poslednje vreme. Dakle, ja sam tako nekako uzbuđena, kako da samo neko sunce sija i sada mi neke ptičice crkuće, ništa ne primećujem, shvatate mi, nekako stalno mi se tleše. Tako sam nekako uzbuđena kao u nekom Disneyovom crtaču, majke mi. Ja mislim da ti je to od uzbuđenja. A ti, Andrija, kako se ti osjećaš? Bravo. Ja ne znam, meni sve je nešto crno, osjećam se... Plače mi se, tužan sam. Osjećam se kao da me neko spljoštio. Ili kao da sam žvaka. I neko me uzeo i žvaće me. Žvaće, žvaće. Onda naduva balon, ono pukne, puk. Ja puknem. Nekako depresivan sam. Ja mislim da ti je to depresija. Da, da. Po depresivan, ono depresivan. To nisam ušto razumiješ, bro. Ne, ali molim vas mi recite, kako vi tu tako odmah sve pogodite? Slikam nas, ljubavi! Ne, nemoj da mi gaziš bele rade! Ma daj, Andrija, što radiš to? Nemoj da gaziš, gledaj kuda hodaš. Šta je, brate, Milja, šta? Vidi ga kako si pogazio. Ma ne, pa ne vredi. Šta? Šta misliš, zašto kažu bele rade, koli mi ga noće skrade? Kome svoje srce dade, recite mi bele rade. Znači, to znači da nećemo imati sreće u zajedničkom životu i da ćeš vratno da me varaš na takvom koraku. Nije tačno, Anđelka, bele rade, kao beli rade. To je se odnosi na rade, taj jednom koji je bio sed, pa ga zvali beli. Pa beli rade, ukrade, ovo jedno lopo bio bre budala. Nema to veze bre sa ovim sve stilom. To se kaže čačak, čačak ne gazi maslačak. To ti je za sreću. A bele rade bre to moraš da gazi. Bele rade, meni baba to govorila. Izgaziš bele rade, imaš sreće u životu i u braku i u svemu. Stvarno? Majke mi mi... Stvarno? Gde ćeš ti sad? Anđelka, aha, to da gazi. Ali moraš dobro da ih izgazi. Imaš ih tamo najviše, skači slobodno. Tako, to. Izgazi, jer moraš da skačeš da bi ta sreća došla. Tako. Jao, ljubavi! Šta je bilo? Dupla sreća, pokazila sam mugovance! Ništa, ako to ne očistiš dobro, ne učiš ući u kola, to da znaš. Ideš peške! Nešto razmišljam sada. Šta? Ne znam da li sam sve stvari u životu posložio kako treba, da li sam povukao dobre poteze, razumiješ? Pa dobro, to je... Da imam vremeplov, šta je to što bi ispravio? Ja da imam vreme plovi, ja tačno recimo znam šta bi ispravila. Joj, Anđelka, znam ja šta bi te ispravila, da ja ne spavam sa Dankom i tako dalje. Ajde bre, razmišljaj malo šire. Ne smiješ da budeš tako sitničava. Gledaj malo dublje u život. Dobro, recimo, evo kad bih gledala tako šire, stvarno i dublje, onako... Ja bih recimo smislila da njim roditelji nikad ne naprave. Shvataš? Znači da u stvari Danki mi uopšte ne postoje. Da su oni recimo porodica Dabrova, na primer. Ja sam šokio. Hajde, Anđe, šta je? Šta ti je? Na ništa. Što? Što si zamišljena? Pa ne, mislim, ova slika mi je fascinantna, stvarno. I toliko je postala često i učestala. Ja stalno uviđam, ovakav upravo par.
Razumeš? A šta im fali? Šta im fali, bre? Morž od 300 kila na srnu na nju nesretnu, da je polomi sve kosti, vratno se tu zadržuje 2 minuta. Naravno, on je izažao presrećan i prevetan, a ona sirota šta sada ide da radi, ide na fizikalnu terapiju, vratno. Da, to si upravo, bre. Kakvih ljudi ima, neverovatno, majke? Šta ti pričaš? A šta ti, majke, ti pričaš? O čemu ti pričaš? Pa ti si isti takav, bre. Vidi ga, Međed, od sutra na dijetu, jel ti jasno, neću da operišem, bre, diskus sa 30 i nešto godina. Možda mi postaneš biljaje do kraja, da znaš. Šta mi uradi, debeli, jebem ti. Ovaj, ovo samo nagnava po šumi. A ona već to je nezadovoljna, ovo je nevjerovatno. Pa naravno da je nezadovoljna devojka kad vama muškarcima traje seks 4 minuta u proseku. Znači, ja sam ceo minut iznad proseka, ljubavi. Visi ti, bre, koliko je jamu on tamo napravio. Ukopava se kao protivvazdušni top, Bože, sačuvaj. Jesu pravo. A šta se ti smeješ? A šta je tebi smešno? Pršutino jedna, bre. Jesi vidio na što nam liči dušek u spavaćoj sobi? Ko sa autobusom da spavam? Šta je bilo? Šta je bilo? Nemoj da fukćeš, nego sutra blitva, sine. Blitva! Sačekaj me ovde. Gde ćeš? Idem da nađem debelog. Život mi je upropastio. Daj, bre, Andrije, gledaj ga. Gledaj ga. Jao, majčice, jao, Bože. Šta je bilo? Našao sam ga! A? Dobro, ajde prestani. Šta ti je? Šta sam sad uradio? A šta? Kuda sam ti kuće, Bože dragi? Ne, ja se tebi vratno ne sviđam više. Ja tebi više nisam privlačna, debela sam, imam bore i nije od to je to. Tako, pa tako je, tako je. Tako je, uopšte me više ne maziš kao ranije. Ja te ne mazim, bar niko tu životu nije mazio kao ja. Molim, znaš ti kako si ti mene ranije mazio? Koliko si me više mazio, koliko sam je uživala? Ovo sam ništa, užas. A pritom sam čitala da ženi treba dnevno minimum 18 malih maženja. Molim te, objasni mi, šta znači 18 malih maženja? Pa nešto ti nijasno ne razumem. 18 malih maženja, malih. Znači, pomaziš me po obrazu, to je jedno, pa recimo poljubiš me drugo, pa me zagrliš treće, pa mi češkaš rukicu četvrto, pa onda mi leđa, onako malo šašališ peto, pa malo mi za nogicu, pa ti šesto, pa malo mi onako toko uvceta, razumeš i tako biste. Pa onda leptir, recimo poljubac sa trepavicama, to je tako jedno po jedno, pa minimum 18. A ja sve što dobijem je kao da sam ti timpan. Anđelka, bre, ti ta maženja moram da naučim, reko, koreografiju, kulturno-umetničko društvo, mazi me. Ma nije bitno, nemoj da me mazi. Može li tih 18 maženja da zameni jedno veliko seksi maženje? Pa ne može. A što? Pa ne može. A pritom i teško da bi trajalo. Pa saj s tobom, bre. Aj, bre, ja ću te mazim i mazim te od tebe. Šta ja dobijem od tebe, majke? Masiranje mozga i nešto tu, neke te priče, ti ne možeš ovoliko, ti možeš onoliko. A što izmini znači masiranje mozga? Eto to, to, to što znači. To, to, eto pa to, to, to. Pa mazi me sad, ajde. Izgubio sam. Ajde, udara mi, molim te, slatko. Ajde, ljubavi. Idemo sad. Bože, kolika šuma. Ljubavi, zamislim. Da se izgubiš negde tamo duboko u šumi. Šta bi volao da imaš sa sobom? Koju stvar? Švajcarski nož. Dobar je. Šta je bilo biti? Šta ti sad? Pa ne ništa, svaki put kad te pitam, ti kažeš švajcarski nož ili tako neku glupost. A ja svaki put kažem tebe. Pa pitala si me koju stvar bi da nosim, ti za mene nisi stvar. Nemoj, to mi je najslađe. Pa dobro, brate mili, pa šta sad? Pa nije, dobro.